se nalazimo na Kosančićevom vencu, imamo dejt sa Vukom Vidorom, Vukom Veličkovićem, koji je pravo iz Pariza stigao u treću epizodu Dobrog duha grada. Gura u potrazi za dobrim duhom Beograda kreće na sastanak, očekuje nas jako dobra priča. Verujte mi, na reč. Došli smo konačno u grad u našem trećem pokušaju uspešnom da nađemo dobri duh Beograda. Imam specijalno zadovoljstvo što će nam u ovoj epizodi pomoći biti naš vodič, Vuk Vidor. Vuk Veličković, kako više voliš, Vuk Vidor ili Vuk Veličković? A sad sam naviku na Vidor. Aha, pozdrav. Nalazimo se, odmah ovde iza nas je Patrijaršija i Saborna crkva. Ovde je jedna fantastična ulica koja se zove Kralja Petra. Vuče, ovo je tvoj kraj, što bi se reklo. Pa bio je kad sam mali ceo taj deo, da. Ja sam se rodio u Cara Dušana, posle moja baka živjela u Mršava Birjuzova, pa se preselila sad više tamo ka Dorčulu dok je bila živa i ja sam sad tu. Da. Ovde je kona knjegine Ljubice, jedne veoma interesantne istorijske ličnosti. Moja prvobitna ideja, moram priznati, je bila da nas dovede na mesto naših susreta u 20. veku, a to je legendarni klub Akademija, klub Fakulteta likovnih umjetnosti i preko puta se nalazio klub Zvezda. No, tamo su neki radovi, tamo je nešto svašta, ovde se dosta radi. Sve se menja, sve meste. I evo nas sad na putu ka Kosančićevom vencu, pa mi reci, zašto ti voliš Kosančićev venac? A to je jedan od krajeva koji se nije baš promenio i teško bi se mogao menjati. Nadam se da će tako i ostati. Mada tu ovaj prostor koji je na kraju ima neku namenu koja je meni nekako važna, ali ne bi sad da pričam o tome. Vidjet ćemo ako se to desi nekad u životu. Ali uvek imamo tu karakteristiku da je bio neki boemski kraj, tako se to zvao. I su tu bile galerije, ateljeji, Olje Vanicki imala svoj atelje. Kako tebi kao vizualnom umetniku koji se bavi savremenom umetnošću deluje ideja gde ide razvoj ovog grada? Da li ti deluje da ima jasna neka vizija koju mi ne vidimo ili ti deluje kao tako neki incidenti koji se dešavaju random? Beograd ima specifičnost da je, mislim, najviše bombardovan grad u Evropi, ja mislim, još 5-6 puta. Da je njegova urbanistička neka organizacija je potpuno haotična kao rezultat svega toga. Da su svaki put kad su probali da nešto srede, to se radilo u raznim periodima i onda ti bukvalno vidiš staru zgradu, pa da je bila bomba zgradi 60-ih, pa da je neko rušio grad iz 90-ih. Kad mi ljudi pitaju šta je Beograd, je to lep grad, pa kažem pa nije, ali ima tu energiju i kao pa kako izgleda, ja kažem pa između zamisli istočni Berlin i Atinu, pa taj miks, pa to je Beograd. Ja mislim da sam manje više tu uspeo da definišem šta je to i geografski i arhitektonski, ali možda sad imamo tu neku ogromni taj novi talas izgradnje i revitalizacije nekih zona koje su de facto bile zapuštene. To se sad radi u stilu današnjice, kao što je Novi Beograd bio ogledalo šta se radilo 60-ih, znači taj brutalizam, taj Corbusijev plan, voliš, ne voliš, to je tako. Sad je to postalo šta je, to je deo nekog identiteta Beograda. Ovo što se sad pravi je isto to neki izraz internacionalnog tog stila. Nije to ništa ni bolje ni loše, čak mislim da mnogi ne vole to da čuju, kako se gradi, šta se gradi kod nas mnogo bolje nego što se gradi recimo u nekom Parizu na vodi. Gde si bio šokiran da vidiš koja je to arhitektura. Tako da to je nekako neizbežno. Mislim da to ide u tom pravcu i da u jednom trenutku će se sve to prihvatiti kao neki opet novi ciklus neke evolucije grada u ovom datom trenutku. Kako je tebi, koji imaš totalno svežu vizuru, jer mi smo u Beogradu i kuvamo se ovde. Suštinski ne možemo da imamo neku distancu ironijsku ili bilo kakvu prema tome na koji način, znači mi smo kao neke žabe koje se tu sad kuvamo i dosta smo negativni glede svega toga.
ti imaš tu prednost da si u dva grada, u Parizu i u Beogradu, i možeš hladne glave, kad se spustiš na beogradski aerodrom, da sagledaš malo kako je naša situacija. Pa me strašno zanima tvoja percepcija. Pa Pariz je grad koji je završen, dovršen i sad je u fazi gde se narušava. Aha. Znači, taj Pariz koji je postojao, koji sam ja znao, koji smo znali, koji ima tu mitologiju, koji ima tu taj urbanizam, tu prohodnost, fluidnost, više ne postoji. Ne. Kao rezultat neke politike koja je neka vrsta obsesije sa nekim temama koje su trendovi i u ime toga ti bukvalno celu tu prohodnost i dinamiku nekog grada ubiješ. Govorimo o ekologiji kao ideologiji koja sad, što se ljudi ponašaju kao ajatole i onda bukvalno bez ikakvih konsultacija sužavaju ulice, pravi biciklističke staze od 5 metra širine, ne možeš da hodaš, ne možeš da cirkulišeš nigde, automobili voze 30 na sat. Stvara se neka tenzija. Znaš, ti kad voziš 30 na sat u gradu koji treba bude dinamičan, ti osjećaš neku usporenost kao da se nešto uspavalo. I onda kod nas dođeš i vidiš da se gradi kao nikad pre, bar u našem životu, i onda to možeš da shvatiš kao pozitivan neki moment, zato što se ide negde napred. Francuzi kažu kad ide građevina, ide sve. To kažu građevinari, verovatno. Ali percepcija je drugačija i znam prijatelje koji nisu bili 10 godina pa dođu opet u Beograd i oni su impresionirani pod navodima, zato što nemaju taj neki odnos šta je bilo pre i šta je sad i nešto smo izgubili i to više nije to i naša mladost i naše navike. A tako da ja probam sve vreme da imam taj zoom in, zoom out moment i da gledam nešto izbliza i s druge strane da probam da vidim nekako globalno i da ne budem sve vreme negativan. Zato što negativnost je nacionalni sport i onda gledamo da u svemu tome nađeš nešto dobro. Naravno, ta arhitektura nije arhitektura koja bi, recimo, lično izdvojena. Mislim da mogu da bude nekako smelija, da budu malo neke druge forme, ali to je opet taj internacionalni stil koji vidiš svugde. Kao što vidiš sve brendove svugde, tako vidiš i tu arhitekturu. To grade internacionalne firme. Vuče, sad ćemo da sednemo na tradicionalnu kafu. Šta se u Parizu, kada kažeš hoćeš neki kratki razgovor, šta se u Parizu kaže? Idemo na kafu ili idemo na koktel ili... Da, kafu. Kao svugde. Što se tiče beogradskog životnog stila, šta misliš koliko smo uspeli da sačuvamo to nešto što se zvalo Hakuna Matata i koliko smo spremni za neku vrstu dijaloga, iako živimo u društvu koje preferira monolog, uglavnom jednog čoveka. Pa reci mi, jel uspevaš da se družiš i da li smo to uspeli da sačuvamo? Pa jedan od razloga zbog čega sam iz Pariza se preselio ovde jeste ta neka interakcija sa ljudima i kvalitet razgovora koji imaš sa ljudima, koji malo teže sad dobijaš u Francuskoj. Mislim, da budem fair, ljudi koji sam znao u Francuskoj i u Parizu su uglavnom bili većini stranci. Ne znam, tako se desilo. Pola stranaca, pola Francuza, kvalitetni ljudi naravno, ali uvijek sam imao te neke ljude i prijatelje ovde koji su bili nekako originalci, ne znam kako da ih navedem. Znaš, svako ima neku svoju autohtone vrste strukturu, neki svoj unutrašnji svet, neki svoj izgled, neki svoj pristup i pogled na svet koji je bio potpuno originalan i drugačiji od drugih. Znači, u Francuskoj sam uvek mogao da nekako stavim ljude u nekih 5-6 kutija i da ne pogrešim previše. Kod nas imaš potpuno raznovrstost, da neko dolazi iz nekog potpuno čudnog kraja, a da je izuzetno obrazovan, da ima neke ideje u svijetu, da je kreativan. Ti kontrasti su kod nas ono što je specifično i mislim još uvijek ostaje. Nekako to je taj ekosistem. Mi imamo neki specifičan ekosistem gdje imamo u isto vreme i sve najbolje i sve najgore na istom mestu, sve je ekstremno oko nas. Mi nemamo neku sredinu, mi nismo neki mlaki, uvijek smo ili sa ovamo ili onamo i to u stvari i dobro i loše zato što se stvara sve vreme ta polarizacija, neka dva fronta, tako je kako je i onda navikneš se, ali mislim da su ti kvalitetni ljudi kod nas izuzetno kvalitetni i jedinstveni.
beogradski način života privukuje mnoge ljude, te ne znam da li primećuješ koliko imamo novih sugrađana. Da. Tako da ljudi nalaze ovde nešto sebi zanimljivo i odlučuju se da ovde žive, odgajaju porodice i tako dalje, što je nama možda čudno. Da. Ali ti imaš tu jednu tezu o ljudima u akvarijumima, pa ako možeš da nam pojasniš. Ljudi kod nas, misliš? Ili tamo negde. Pa ne, ono što vidim, ja se zovem paradigma akvarijuma, da nekako ljudi kad su u određenom, u grupi istomišljenika i onda imaš taj echo chamber, što kažu. Ali mislim da je metafora akvarijuma bolje, zato što si kao neka ribica u tom akvarijumu, gledaš svet kroz taj akvarijum, za tebe ne postoji reka, jezero, more, ti si jednostavno u tome i misliš da su svi u tome. I nešto što dolazi iz polja ili nešto drugo je odmah percipirano kao neka vrlo čudna stvar, znači, i vrlo negativno tumačeno. I to je neka situacija u kojoj se nalazimo danas, to se onda posle hrani algoritmima i mnogim stvarima, da si bukvalno ubeđen da ako ti imaš neko uverenje, neku viziju sveta, da svi oko tebe dele i ako svi oko tebe dele, onda verovatno svi ostali. I to onda može bude vrlo opasno zato što se može suočiš vrlo brzo sa razočarenjem. Znaš, naravno kad imaš neke masovne pokrete, imaš utisak da su svi u nekom istom, i onda izađeš do ulice i vidiš da su tu ljudi piju kafu, uopšte ih ne interesuje. Znaš, i to je isto neka realnost koju treba da prihvatimo i da znamo da se to tako dešava. I nikad ne treba podcenjivati drugu stranu, nikad ne treba podcenjivati ljudi koji ne misle kao ti ili šta god bili neprijatelji ili šta, tako nešto. Ja probam da se vreme imam taj zoom in, zoom out moment, što je neki luksuz, zato što se bavim ovim što se bavim, tako da sam uglavnom u zatvorenom prostoru, sam sa sobom i onda mogu da sebi dam tu neku perspektivu da uzmem ponekad lupu, a ponekad teleskop i vidim nekako šire i onda malo mirnije gledam stvari. Da. Što ne znači da nisam sve vreme u nekom naboju i ljutni, u nekom eksesu, ali dobro, to je sad stvar prirode. Tešku literaturu si nam dao. Hvala ti na poklonu. To je za tebe. Hvala puno. Dakle, ovo je Weird World, odnosno Uvrnuti svet, a ovo je, boga mi, Vuk Vidor selektor i to je jedna temeljna monografija. Reci mi, molim te, s obzirom da ćemo jednog dana, ako sve bude kako treba... Kosmički? Ne, nego sam htela da kažem kada padne sneg i krene da duva košava, a pozvaćemo te da nas možda primiš u svoje atelje i da nam otkriješ malo način na koji tvoj umetnički mehanizam funkcioniše. Ali evo, pošto smo pred kraj, ovo je jedan vrlo kratak format, reci mi u ateljeu, da li slušaš nešto što se tiče beogradske muzičke scene? Da li slušaš uopšte muziku? Ne, moj prvi refleks, znači kad uđem u atelje, s motora skinem kacigu, upalim kompjuter i pustim play. Na shuffle, random. I to je uvek tako. Znači, ja nemam retko kad isključim muziku. Znači, kako uđem i kad izađem, ugasim i muzika je sve prisutna. I u stvari neki ljudi su mi rekli koliko je muzika u stvari prisutna ono što radim, pošto kroz ove moje projekte i slike uvek ima asocijacije sa muzikom. Da li koristim mitologiju vezanu za muziku ili koristim imena pesama za naslove mojih slika, verovatno je to najprisutnija stvar. I na kraju na ovoj biografiji nisam stavio klasičnu biografiju, nego sam stavio listu svih ploča, svih knjiga, svih filmova koji su me kroz život hranili i nosili, koji su za mene stubovi i neke moje unutrašnje galaksije. Tako da, apsolutno. A ako se pitaš za našu savremenu scenu, problem da imam neke informacije, imam dobrih stvari, naravno. Čini mi se da imamo najviše bendova i pevača po stanovništvu u Evropi. To je nešto suludo. A reci mi, kako ti se čini beogradska umetnička scena? Izuzetno kvalitetna, potpuno podcenjena, potpuno zatvorena zbog nekih mehanizma i sistema.
ali kad je porediš sa drugim scenama, apsolutno fenomenalni individualci iz svih oblasti. Scena nam je izuzetno dobra, stvarno. I opet individualci, opet su to kvalitetni ljudi, opet koji ni od kuda imaju fenomenalne ideje i prave stvarno odlične radove. Pre nego što nastavimo našu potragu za beogradskim duhom, možemo li zaključiti u ovoj epizodi sa tobom da beogradski duh živi? Naravno da živi. Možda to nije onaj isti duh koji smo imali mi ili koji smo stvarali mi ili bili smo del toga, neke scene recimo. Ali postoji još uvijek i raznolik je, čini mi se. Ima nekoliko duhova. I za kraj, s obzirom da je zvanični ovog serijala električni automobil koji se zove BYD, što znači Build Your Dreams, da li ti sanjaš na francuskom ili na srpskom? Sve jezike zajedno. Bukvalno. Bukvalno, da. Kako se kaže na francuskom? Vidimo se uskoro. A bientôt? A bientôt. Tako da vas pozivamo da nam se pridružite u ovoj potrazi za dobrim duhom grada. Postoji dobriduhgrada@buro.rs. Mail možete nam pisati, možete nam otkriti gde po vašem mišljenju je se sakrio ili možda je sad u punoj snazi dobri duh Beograda. Hvala i do sledećeg susreta. Vaš mesec vas pozdravlja. Doviđenja.